Čuli ste priču sa gospođe Desom i ono što negde možda i ni sama nije svesna koliko je bolje, a svesna je njena okolina, je i njen suprug. Sećam se dana kada smo pričali, kada ste doveli i koliko se jako teško kretala. Kako vam se čini sada? Pa da vam kažem, mnogo bolje. Ja sam siguran da nismo došli ovde u ono vreme kad smo došli, da ona možda ne bila na nogama, sigurno. Zato što je došlo do atrofije donjih ekstremiteta, te muskulature, tako da bi ona jedva nosila svoju tu težinu. Međutim, kako smo počeli da dolazimo ovde i iz tretmana u tretman, ona je imala i ciste, te, kako zovu, bekerove pod kolenima, toga nema više. Onda ojačala je tu muskulaturu od donjih ekstremiteta, tako da ona se mnogo bolje osjeća i nadamo se uskoro. Je onako raspoloženija u kući, ili vam se čini da se i to promenilo? Jeste i vidim da mnogo je pokretljivija nego što je bila. Da šeta? Da šeta, naravno, tako je. Izlazi da učilu. Tako više. Ono što je, da kažemo, benefit Desinog dolaska ovde je što i vi ponekad iskoristite. Od ovo, ja sam bio tri tretmana kod gospodina Kostadinova i od toga ja nemam nikakvih problema. Tako da bi svakom rekao ko ima tako nekih problema na reumatskoj bazi i bilo šta da dođe ovde. Ovo što je rekao Šekularas nije reklama, ovo je stvarno tako, jer kažem, dođete sa tri noga, otićete sa dve, dođete sa jednom i izađete sa dve. Znači, stvarno, oni kako rade, ovo to, ja mislim, to nema u svijetu nigde. Znači, od ušne školjke do malog prsta, dole svaki mišić iz prednje za zadnje strane, to se pretesteriše, tako da, kažem, ovo je stvarno jedinstveno nešto, čovjek treba da dođe samo da vidi. A evo zašto hoću da objasnim ljudima da vam veruju. Vi ste takođe bivši sportista i nisu vam strane masaže. Ne. Nisam ja pre bio na ovakvim tretmanima, kažem, ovo je nešto... Ovo je nešto drugačije. Nešto drugačije od svega, ovo nema nigde u svijetu, stvarno, kažem, ovo je nešto što niko ne radi, to da budemo na čisto. A jesu li vas dok ste se bavili sportom, onako ovi maseri, malo, da kažemo, puštali mišići i to? Hoću da ljudi naprave razliku između masažnog tretmana, temeljnog, koji bukvalno, imam utisak, menja čak i neke amigdale u mozgu, u smislu koliko se ljudi bolje osjećaju, i tog, da kažemo, opuštanja, opuštajućeg ili nakon treninga. To jeste, tačno je to, da masaže mnogo pomažu, ja znam i na sebi sam to osjetio, tako da preporučio bi svakom. Znači, mnogo se nerviram kad vidim one babe tamo pričaju to ne mogu da smislim. Kažem, ovo je nešto drugo, ovo je stvarno, ovo je istinito, ovo nema laži, nema prevara, nema ništa. Znači, samo ko ne dođe, taj ne može osjetiti na sebi neko veliko poboljšanje. Ako god je došao ovde, verujte. Kako ste se osjećali posle prvog tretmana? Pa ja sam rekao i onda, vam mogu sam da otrčim do Obrenovca. Da? A sutradan? Ništa, nikad. Niste imali upale? Da, i dok sam igrao, ne znam, Andol, ne znam, ja to nisam potrebljavao nikad, tako da možda sam ja neki čovjek očeličan i šta ja znam, neki drugi način, uglavnom ja nemam tih problema. I preporučujete svima i na... Preporučujem svima da dođe ovde, da se uvere ovo što ja kažem, verujte da je stvarno istina. Tako, evo znate, gospodin je sa Uba, tako da nema tu onako, često se šalimo, u tim reklamama se pojavljaju ljudi koji niko ne poznaje, ne zna ni odakle su. Vi ste tu imenom i prezimenom, neko ko je... Tu sam, neka me... Ima i moj telefon i dosta mi ljudi zna, svakom ću reći pravu istinu i poručiti da dođe ovde i uvećajte se ovo što je, ja što sam danas rekao, da je to tako.